Pogledaj ti ove ovde naslage, kako je to crno. Gledaj ovo. Pa ovo je strašno. Pendaj, si ti ovo sediš to farbu, ovaj levi deo ovde. Far je ispao kao kristal čist. Da ti se svizem. To je to. Kako je ispoliran aut. Ovo je bolesno dobro ispalo. Dolazim na Lukoil da natankam do kraja stotku. I to će biti poklon, eto, nekom budućem vlasniku od ekipe budućih klasika. Do čepa je sipano. Srećno novom vlasniku i puno lepih i brzih kilometara. Auto je sada na prodaju, cena je 14.000 eura na ime kupca. Htio bih samo da mi napišete u komentaru da li se slažete sa ovom cenom, s obzirom na to da ste videli šta je sve odrađeno na ovom Cayenne-u. I još jedna meni vrlo bitna stvar, napišite u komentarima za koliko minuta smatrate da će ovaj auto biti prodat, s obzirom da su se svi ovi prethodni automobili uglavnom prodali za nekih 20 minuta do sat vremena.